Osim što ističe generalni značaj bajki za djecu, glumica gradskog pozorišta Dijana Dragojević kaže kako su i njoj u djetinjstvu bile jako važne i kako je zahvaljujući njima i ušla u svijet knjige i pisane riječi. Kasnije se zaljubila u poeziju i ta ljubav traje i danas. Gara Visokak je knjiga koja se stalno vraća i koju izdvaja kao omiljenu. Pesimistična je po pitanju opstanka knjige u odnosu na savremene medije, a posljednjih godina pasionirano čita sve ono što njene kolege, glumci, objavljuju. Moja prva asocijacija na knjigu su bajke. A bajke koje mi čitala mama, a čitala je na najdivniji mogući način. Ona je glumila, ona je menjala glasove, tako da me je tako potpuno uvlačila u taj svet, u tu priču koju mi priča. Ja sam vrlo brzo i naučila slova, sa 6 godina sam već odlično čitala i nastavila da čitam bajke. Obožavala sam sve te bajke, jako su važne. Bajke su veoma važne. Ja sam ih čitala, onda sam postala mama, pa sam ih čitala svojoj deci. Smatram da sa bajkama u stvari negde deca zavole knjigu. Pa sam onda imala sreću da sve te bajke, ja kao glumica, te moje junake, oživim i na sceni. Toliko je lutkarskih predstava iza mene, tako da sam ja bila i Palčica, i Uspavana lepotica, i Crvenka, pa Pepeljuga na dramskoj sceni za decu. I ne samo što, mislim da od negde najranije dobi, kad čitaju bajke, deca negde prepoznaju dobro i loše, pa se uglavnom odlučuju za to dobro, zato što će dobro uvek da pobedi. Pa razvijaju i tu, rađaju empatiju koja nam je danas pogotovo potrebna. Jer recimo kada sam ja prvi put pročitala Andersenovu Devojčicu sa šibicama, ja sam imala 1001 pitanje za moju mamu. Pa zašto je? Jer ja sam bila srećno dete, imala svoje roditelje, imala svoj dom. Tako da i prosto učena s tim nekim različitostima. I nisu sve bajke, ni sa srećnim krajem, pa Andersenova mala sirena. Tako da je bajka jako važna, a onda, pošto je moj tata zaljubljenik u stripove, zarazio me potpuno, ali potpuno. Tako da sam posle bajki prešla na stripove, ne znam, Zagor, Black Stena. Politikin zabavnik smo redovno kupovali, i brat i ja, a u Politikinom zabavniku je izlazio strip Mandrak, on je bio mađioničar, to mi je jedan od omiljenih stripova, i Fantom. A Fantomova žena, odnosno devojka, zvala se Dijana, pa sam ja bila tako fascinirana, za Boga imamo isto ime. I onda naravno na kraju dođe i Alan Ford, broj 1. Tako da, najranije detinjstvo, to su bajke, pa su stripovi, pa je onda nešto mnogo ozbiljnije. Da, evo, kažete, kasnije dolazi period školovanja i taj, uslovno rečeno, susret s ozbiljnijom literaturom. Kakva sjećanja nosite na taj period, to vrijeme i negdje, obično, u tom nekom prošlom sistemu u kom smo se mi školovali i odrastali, se rekla bih drugačije čitalo i ponekad su đaci imali otklon od lektire i kanona. Jeste li vi ili eto nekako napravite nam osvrt na to vrijeme i... Pa nije se ni meni, za Boga, svaka lektira dopala, niti mi se dopadne svaka knjiga. Ali kada se vratim u taj neki, u neke školske, osnovno školske dane, sa 9 godina
Mama me upisuje u dramsko-recitatorski studio pri Domu kulture u Vrbasu, pošto sam ja iz Vrbasa, to je grad na severu Bačke, da, znam. U Srbiji. E tada se tamo zaljubljujem u poeziju. Ali potpuno se zaljubljujem, ta ljubav traje i dan danas. Tu ljubav sam prenela na moju decu. Negde smo tamo toliko toga čitali, toliko pričali o knjigama. Malo mislim da sam zbog toga, ne mogu reći drugačije sve to doživljavala, ali da. Recimo, imali smo ozbiljne smotre recitatora. I tu je bio manji uzrast, srednji uzrast, stari uzrast, pa je bilo prvo bilo opštinsko takmičenje, najbolji išli na Bačko, s Bačkog na pokrajinsko, a s pokrajinskog na republičko takmičenje. I ja sam 91. imala sam 18 godina, osvojila srebro govoreći stihove Ljubomira Simovića na Ivankovcu, a Sergej Trifunović, glumac, osvaja prvo mesto, govorio je Oblak u pantalonama Vladimira Majakovskog, tako da, a 92. uzimam prvu nagradu. Postajem prvak Srbije u recitovanju, govorila sam Tužbalicu sestre Batrićeve, ove Njegoša. Tako da, zamislite koliko je to godina. Ja sam živela i slušala poeziju. I negde neka štiva pod moranje su mi uvek mnogo teže padala nego ono što zaista volite i ono što vam priraste potpuno da, srcu. Da, što vam je blisko, jasno. Potpuno. I sećam se, pošto nismo samo govorili poeziju, nego smo i mi deca radili predstave, tada imala sam 15 godina kada je naš pedagog Vesna Đilas odlučila da uradimo predstavu Gara Visokak Miroslava Antića. Znate, ne postoji broj koji može da opiše slojevitost te knjige. Neverovatno je koliko je on pokrio tema sa 40-ak pesama u toj knjizi. A tema su Romi i romski jasne, život jasne. I njihova borba i njihova bol i njihovo sujeverje i osnova dela je tuga koja je ispričana. Ta tuga je ispričana kroz te romske sudbine, tipične romske sudbine. I diskriminacija, i nasilje, i krađa, i glad. I ja sa 15 godina dobijam knjigu koja u meni budi 1001 emociju. To je knjiga kojoj se ja vraćam stalno. I znate, prosto sa 15 godina, pa sad malo, ne znam, sa 20 ili sada, ne mogu svaku pesmu ni da doživim. Ne može dete i neka zrela osoba da je doživi na pravi način, ali jeste uvek bila ta tuga i ta bol. I taj predgovor, taj uvod, ta prva priča koja nas uvodi kad sam bio garav i kome je Miroslav Antić namenio i posvetio tu knjigu je vrlo bolno i onda nastavite da čitate te pesme. Tako da, toliko je veliko stvaralaštvo njegovo da ja mogu slobodno da kažem kad me neko pita koji vam je omiljeni pisac, omiljena knjiga, to jeste Miroslav Antić i jeste Gara Visokak. Pesma se zove Maj. Ustani, ružo, umi se, došli su ti Romi prosioci. Neću ga, majko, ne mogu, jer je Miloš mator, jer je mnogo crn i garav, ko garava šerpa. Ustani, ružo, očešljaj se, Miloš te je kupio. Čekaj samo dok ja umrem, pa me više nikad nećeš naći. Samo će mi doći jedna luda tica na moj grob da mi plače ko da mi je ona mama, a ne ti. Ustani, ružo, i posluži rakiju
otac traži korbač. Čekaj samo dok ja umrem, pa me više nikad nećeš naći. Samo će mi doći jedan blesav vetar na moj grob i šareno cveće da nadamnom plače. Ko da mi je ono mama, a ne ti. Ustani, ružo, veži belu maromu, reč je reč. Čekaj samo dok ja umrem, pa ćeš da me uvek praviš od blata, da oživim, a ja ništa, nikad više. Sad vidiš da ne mogu da ustanem, ni da obujem nove cipele, ni da se pred njima poklonim. Sad vidiš da ne mogu da se udam od 11 godina. Tako da, te pesme i kod deteta od 15 i kod nekog potpuno odrasle osobe, mislim da probude istu emociju, tugu i bol. Tako da, eto, ja sam negde zahvalna i svojoj mami koja je i prepoznala kod mene. Uvek sam volela da i glumim i da maštam, da recitujem. Sećam se Riznice Jovana Jovanovića Zmaja. Prvo gledala samo te divne ilustracije u toj Riznici. To je knjiga koju volim da poklanjam deci. Gara Visokak je knjiga koju volim da poklonim. Poeziji mogu da se vratim i sad, recimo, deca moja jako vole poeziju. Lazar moj jako voli poeziju, tako da često nam recituje Lazar. Fenomenalno. Često negde me pitaju, a šta si ti volela kao mlada? Šta sam ja volela da recitujem u njihovim godinama? Tako da ne vraćam se knjigama, ima toliko divnih knjiga koje sam pročitala. Ne vraćam, mogu da im preporučim nekome i to radim onako iz srca. Ali knjigama poezije se vrati. Vrlo često. Pa moguće da je to bila ova. Upravo ta, da. Da, upravo ta. Pa svaka knjiga uvek negde izvučete nešto što... gde se promenite, gde želite da se promenite, gde vas nešto menja. Ja recimo, evo već, ne znam, dugo godina sam strastveno čitam te knjige, a to su knjige koje su napisali glumci. Te autobiografske knjige, memoare, ne znam, to mi toliko prija. U njima toliko uživam. Šaka soli Mire Stupice. Toliko topla knjiga, toliko emotivna, toliko poučna. Ima Sergi Trifunović je sada izdao Stovarište knjigu, da. I Bekim Fehmiju. Nisam čitala. Zaboravila sam pročitala sam. Recimo, Caci Mihajlović, glumac, stari glumac Atelja 212, on je izdao knjigu Uspomenar. I sve te neke anegdote iz tog čuvenog bifea Atelja glumačkog, da, i anegdote sa tim glumcima, pa ne znam, Žarka Luševića, sve četiri njegove knjige sam progutala. Ali knjiga, ne vraćam joj se, ali tako je otvorim pa pročitam po neki deo iz nje. Jasno. Je Mira Furlan i knjiga Voli me više od svega na svijetu. Ona toliko divno i pitko piše, toliko je ogolila svoju dušu. Piše o nekim vremenima koje ja pamtim i mislili smo da su najlepša vremena na svetu, pa onda dolazi taj sunovrat i njena borba sa svim tim. I toliko sam se prepoznala, odnosno tu bol u ovoj knjizi. I pročitala sam je, ja ne znam, jako brzo ko je šta radio. Ja sam želela sam ništa, ne mogu ništa da radim, leto je bilo i mi imamo
U Spužu imamo kao kuću gdje pobegnemo iz svega, iz ovog ludog grada, iz ove brzine. I tamo sam, bilo je leto, ja sam čitala. I znam, daj Davor koji kao, pa daj nešto malo da se, ne znam, ajmo malo nešto drugo. Ne, dok je ne pročitam, ništa, ne dižem jeste, se divno. Jeste, zaista, i, da, i nju jeste. Tako preporučujem, tako najtoplije da se, eto, tako da svaka knjiga me negde na neki način me odredi, odnosno promeni. Voli me više od svega na svijetu je emotivna i potresna autobiografija u kojoj Mira Furlan opisuje intimne drame, život pun uspjeha i padova, lice i naličje glumačkog života i generaciju koja je vjerovala u bolje sutra, a onda doživjela sunovrat ideala. Ovo je moćno svjedočanstvo o osjećanju nepripadanja, o tome šta znači biti žena u današnjem svijetu i o snazi koju bezuslovna ljubav pruža. Postajemo maštovitiji, svakako dok čitamo, znači od najranijeg detinjstva. Pa prosto i širimo, proširujemo naš rečnik, pa smo bogatiji, pa smo... Upoznajemo nove svjetove, otkrivamo... Otkrivamo nešto što odemo negde gdje možda nikada nećemo otići, pa... Maštamo svjetove. Tako je, pa i kritički se, jeli, razvijamo tu neku... Kritičku svijest koja će nam sutra trebati za neke važnije odluke u životu. Pa. Joj, toliko toga knjiga pruža. I mislim da svako može naći knjigu za sebe, otkriti nešto najdivnije u toj knjizi, otkriti nešto novo. Tako da, to je to. Volim da čitam. I mnogo sam toga pročitala, neke stvari sam... Bože, jesam li čitala? Jesam. Ne znam. Ja verovatno ne čitam onoliko koliko bi želela da čitam. Ja sam kao mala volela mir iz biblioteke. Dugo ga nisam osjetila. Ne idem u biblioteku jako dugo zato što knjige ili dobijem na poklon ili kupim sebi knjigu ili mi neko pozajmi knjigu. Znam recimo ćerka moja u tom pametnom telefonu ima recimo 10 knjiga koje mora da pročita, što zbog Akademije dramskih umetnosti, pa joj je lakše da ima tih 10 knjiga u telefonu nego da ih vuče sa sobom, tako da ja to ne osuđujem. Ne mogu da osudim. Recimo, znam da na internetu postoje sajtovi gdje se lektira, prepričava, skraćuje. Pa mislim, ne mogu ja sad ni to da osudim. Ne mogu, prosto ne želim da osuđujem. Tako je vrijeme, nudi se sve i svašta. Jeste i, naravno, za mene je knjiga ovo i tako listanje, čitanje, samo negdje se osamite pa vam je... Lepše knjiga smanjuje stres. Kako da tako ne, i naučno je dokazano koliko je djelotvorna. Tako da, ali definitivno mislim, po nekim studijama, da, kažu da se mnogo manje čita, prosto ljudi nemaju vremena, brz život, šta god. Pa ne znam, moguće da gubi. Moguće da gubi upravo zbog tog načina života. Mi ne možemo, mi smo, mnogo manje se druže svi. Tako da, mislim i da mnogo manje imaju vremena za knjigu. I da, mislim da gubi, nažalost, da. Posuđujem, pa ne znam, nekad neko i ne vrati, zaboravim kome sam posudila, ali mi zaista u našoj
kućnoj biblioteci, porodičnoj biblioteci imamo svega. Znači, od tih bajki, a toliko ih je, do stručne literature, beletristika, stručna literatura, tekstova, raznoraznih pozorišnih tekstova, mnogo imamo knjiga. Divno. I kućaš bolji i ljepši ambijent. Pa nekad za život. Ja više nemam ni, polica je pretrpana, pa sam onda pronašla jednu fioku gdje tu stručnu literaturu, odnosno pozorišne tekstove najviše držimo. Tu nemamo više, ili nosimo na selo. Lazar dovlači, Lazar mnogo voli knjige, Itana voli knjige, nas četvoro, tako da imamo, da, imamo baš dosta, dosta, jako mnogo knjiga. Ne postoji, nemam sad, ja ću sad danas da čitam knjigu jer će mi se baš tad nešto će se desiti, pa neću stići, ali leto, kad odemo na selo, kad je mnogo manje posla u pozorištu, da, kad nemamo gužve, toliko obaveza, tada, u dvorištu, živim u zgradi, u bloku 5, i onda jedva čekam da odem u prirodu, i onda odem, ne znam, sedim ispred kuće i čitam. Tada najviše čitam i negde niko mi ne smeta, niko ne mene maltretira. Pa da, pa pozorište i drama kao književni rod, jel, pa potpuno bliski, pa mnogo je drama, odnosno i namenjeno za scensko izvođenje i mi glumci izvodimo drame na sceni u pozorištu pred publikom, jeste neraskidiva veza, pa postavljeniji dramski pisac u pozorištu, Šekspir, eto, moje gradsko pozorište je dva puta postavljalo njegove drame. Čak smo Romeo i Juliju radili kao lutkarsku predstavu i Ukročen u Goropad. Tako da, potpuno da, ima toliko divnih dramskih tekstova i mislim da dobar dramski tekst, da je to već 50% dobra predstava i da ne može da bude loša sa dobrim dramskim tekstom. Mi ovdje imamo toliko divnih dramskih pisaca, pa prvi Stevo Koprivica, neka mi niko drugi ne zameri, ali toliko je njegovi dramski tekstovi izvođeni kod nas u pozorištu, u regionu, pa jedan Igor Bojović, i od njega naravno, i on u okruženju toliko poznat, pa Dušan Kovačević, srpski dramski pisac, božanstven. Ovdje kod nas Aleksandar Radunović Popaj toliko dobro piše. Sad je imao premijeru nedavno. Da. I mnogi mladi dramski pisci kojima tek treba dati šansu. Malo je ovdje pozorišta, malo se radi da bi svi oni negdje došli do izražaja. Što je strašno, možda se nešto i promeni, a nadamo se da hoće. Uvek deci, ja poklanjam deci. Divno, da. Deci knjige, ne poklanjam odraslima. Odraslima mogu da preporučim, a deci volim. Recimo, najviše poklanjam Riznicu Jovana Ivanovića Zmaja. Mislim, mali, napišem neku divnu posvetu. Jer sam ja uživala kao dete u njoj. Isto, i dan danas uživam ja, u njoj. Isto, tako da, eto, da, poklanjam. Da, uglavnom i čitam po preporuci. Hoseinija sam, recimo, to su mi preporučili. Onda sam pročitala i Lovac na zmajeve njegovi i Hiljadu čudesnih sunaca. Da, to su, recimo, pisci koji su mi preporučeni. Kad planina utjek.
Mahnuš. Eto, nisam čitala, da. Ma, dosta ja knjiga po preporuci. Sad neke mi se ne dopadnu, pa krenem, stanim, kažem, ne mogu. Ali kažem, sad svi, već moji prijatelji znaju da ja zaista uživam u ovim autobiografskim knjigama, pa mi preporučuju, pa mi... Tako da nisam sad nešto izbirljiva i verujem ljudima koji mi preporuče knjigu i negde su uglavnom te knjige mi legnu. Tako da, da, nisam izbirljiva. Miroslav Antić, Igara visoka je... Pa to je knjiga koja je kod mene kao od 15 godina probudila 1001 emociju. 1001 emociju, prvi put. Jedna knjiga, na taj način. Tako da, da, mogu reći da. Njegovo stvaralaštvo je ogromno. Tako da, to je to. Miroslav Antić posvećuje knjigu Gara visokak mladom ciganinu Miletu Dileji, koga su fašisti jedne noći odveli i streljali. Otuda ova romantična himna o čovjeku među zvijezdama neprekidno odzvanja i zvukom spjeva protiv genocida. Gara visokak je splet slika o odrastanju i nemaštini, o bolnoj sreći i gutanju sudbine, o alhemiji tuge i kosmičkoj radosti. Bogata potresnim lirskim obrtima, ovo je jedinstvena zbirka u opusu nenadmašnog pjesnika. Eto, taj Hosein je toliko jedan onako, jedan hrabar pisac i toliko hrabro i toliko toplo progovara o životu žene. Da, u njegovoj zemlji, jasno, u Afganistanu. U njegovoj zemlji, u Afganistanu, tako da, da, eto, negde topla preporuka. Mislim da su to knjige koje ne možete ostati ravnodušni. Ima evo još da, joj, toliko ih je. Recimo, nekad sam Bukovskog jako volela da čitam. Mm-hmm. I tako da... Njega. Pa Momo Kapor. Pa joj, ima ih joj toliko. Sad, juče sam baš razgovarala sa svojom prijateljicom iz detinjstva. Čule smo se, ona je u Vrbasu, i ja kažem, pa šta radiš? Kaže, ona čita Mariku Jong, Strah od letenja. Ja kažem, jao, ja sam je davno čitala. Odlična knjiga.